Добар дан, која е фирмато? А? Ниш или? Ерозија, Ниш. А ви косите? Да. Јер су ови наши спортски центар и комуналац обично косе? Па они косе, едно тамо и ширину, но и ово, а немају машину за ове косинки. Аха, а и овај део косите? Па ќе од туда да кренем и ово, све што остало. Ерозија, Ниш? Да. Али слабо долазе ваши да одржавају, редко долазите. To nije do vas. Ja sam prešao 200 km do sad s kosenje. A sada mi daje treći mesec kosim. A šta ima tu? Dva čoveka tamo što... To li svi su vaši? Aha. A šta oni sad treba da rade? Pa oni, gde ne može kosa da zakači. Recimo oko drveća, ne mogu baš oko drva svuda s traktor da... To li je planirano celo okej da radite? Pa sve smo mi ono uradili tu da. I ovaj smo na tamo uradili, ovaj na gore smo uradili. I tamo imamo ono reku, ja ne znam kako se sve reke te zavuvali. A ovo pored reke, ovu šumu, to? Pa eno čistio tu da je dan, momak. Ima tamo još jedan. Ovo granje pored reke? Koje god možda dokači s trimerom seče. Ne, ono bi bilo dobro da se sve iseče pored reke. Pa ne znam, Joco onaj što sidi. Joco! On je odgovoran za nasipa. A od kad vi radite ovo? Pa mi smo ovde od subotu. To li vam je naloga tu da... Pa da, ja sam u Palanku završio sve što je malo i iz Palanka... A to li vodoprivredna zajednica vas je poslala? Da, da. Sutra će da budu direktori naši ovde, svi. I tehnički, generalni... U opštinu? Oko održavanja? Pa ne znam... Ono i korito treba sređe, pogledajte kamenja koliko propalo. Pa to će sutra taj nekak geometar što treba da bude tu i... Taj što je stručnjak za to stvari, ja veze nemam, ja sam... Znači i ovo po obodu i kej? Ovo sve kosimo, sve isto kao ono tamo što smo sredili, viš kako sam ga ukosio namo. I kej tamo ovu stazu? Ukosili smo na tamo sve. Jer sportski centar održava onaj deo tamo. A mi smo ovo ukosili od ovaj... Ovu rečicu, kako se vas zove rečicu? Gradašnječka reka. Od njuna tamo smo sve ukosili i njuna gore smo do vrha ukosili. Dokle, do ovog mosta prvog? Do ovog mosta tamo. Do golemog mosta? Pa ne druga ko se zove, ne tamo mosta. Prvi, drugi mosta? Drugi mosta. A na tamo ne radite? Tamo očišćeno. Tamo sportski centar radi? Da, tamo očišćeno. Znači erozija? Da. A vi kako se zovete? Dragan. A ovi vaši, znači treba to što vi niste mogli, oni tamo da kose? Da, oni ručno sad, ja sam prošao s traktor, pa sad gde ostalo, oni čiste granje, ovo ono što ima... Evo šta sam mislio, to da kažete vašima, ovo granje pored reke, to da se očisti. Evo to. Ovo dole što je? Ne, ne, evo to što vidite, ovo. Pa to će da oni dočiste kad pređu se u stranu. Jer tako, to bi bilo dobro, vidite, ima i s one strane. Pa evo ima jedan dečki Čenoga gde u sredinu tamo. On sve što može da zakači, kako očisti od tuda. Aha. Sve što može da zakači, njom čisti, pored. Dobro, šef. Tako da, nema problema. Znači, od subote ste tu? Da. I ovo sve ćete da... A što je to ostalo na zeleno tamo? Gde ima kamen? Tu ima kamenje i ne mogu s poslu ništa da uradim. Gde ima kamen? Eno ima onamo kamen, onda ima kamen. Ima puno mesta gde je kamen. A ko sakuplja ovo što ste kosili? To oni daju nekome, vidim tu neki ljudi. Ne znam. I prošle godine je bilo pitanje ko sakuplja. Nama je dužnost da ga kosimo, a koga sakuplja, to uveče ne vidimo. Da. Ove drugi nasipi cigani sabiraju, čim mi otidemo oni odmah dođu i sabiraju. Pa bolje da se sloni da može. Pa da, bolje nego da truli i da propada, posle sledeću godinu ne može se kositi. Mnogo je bilo trave, mnogo, mnogo trave. Komarci, voda.